Ovo je samo jedna u nizu akcija koju organizuje Raščanski odbor Srpske napredne stranke kako bi što veći broj naših sugrađana mogao da proveri svoje zdravstveno stanje. Pored merenja krvnog pritiska i nivoa šećera u krvi, zainteresovani građani mogli su da se informišu oko svega vezanog za prava i obaveze koje se tiču zdravstvenog osiguranja, ali i svega vezanog za degenerativne promene na lokomotornom aparatu. Preglede je vršila dr. Nataša Đorović i fizioterapeut Nemanja Kovačević. Srpska napredna stranka je uvek vodila računa o zdravlju naših sugrađana i tako će biti i nadalje, istakla je Ana Belojica, kandidatkinja za narodnu poslanicu na predstojećim izborima i potpredsednica opštinskog odbora Srpske napredne stranke Raška. Opštinski odbor Srpske napredne stranke organizovao je akciju preventivnih pregleda. Pre nekoliko dana smo ovu akciju imali u mesnoj zajednici Varevo. Danas smo želeli da tu akciju poklonimo i našim građanima u mesnoj zajednici u Raški. Tu akciju preventivnih pregleda, koja se pre svega odnosila u mesnoj zajednici Varevo na merenje krvnog pritiska i merenje šećera u krvi, mi smo danas za naše građane upotpunili i savetima vezano za obavezno socijalno osiguranje i naravno angažovali smo i fizioterapeuta koji će da našim građanima deli besplatne savete ukoliko imaju određenih povreda ili eventualnih zdravstvenih problema. Srpska napredna stranka je, zahvaljujući donacijama različitih udruženja, donirala i nekoliko aparata za merenje šećera u krvi, jer smatramo da su nam građani i njihovo zdravlje na prvom mestu i da će to omogućiti da se poboljša zdravstvena zaštita samih naših građana. Naravno, mi planiramo da ove akcije organizujemo i dalje na teritoriji cijele naše opštine i ja ću naravno da se potrudim da istrajem u tome i da organizujemo te akcije i u buduće. Iako je predizborna kampanja u punom jeku, ovakve akcije su nebrojano puta ranije već izvođene, tako da cilj nije bio promocija stranke, već da se što više ljudi pregleda. Istakao je kandidat za odbornika Skupštine opštine Raška, Nemanja Kovačević. Mi smo tim koji danas ovde daje ljudima savete zdravstvene usluge i pokazujemo da ćemo biti odgovorni u budućnosti što se tog dela zdravstvene priče tiče. Moram da se osvrnem, da budem malo direktan, da vam kažem da ovo jeste trenutno kampanja Srpske napredne stranke. Mi smo ispred opštinskog odbora. Možda će neko pomisliti da ovo je trenutno pred izbore i da ovo neka reklama. Mislim da ovo nije reklama. Mislim da ovo dokaz da će Srpska napredna stranka i tekako u buduće brinuti o meštanima Raške, o njihovom zdravstvenom stanju, da će takođe zdravlje u Srbiji da napreduje, da će biti još renoviranja, još novih bolnica i tako da ćemo se truditi da apsolutno, znači, to ispoštujemo i da, opet se osvrćem, nivo zdravlja našeg stanovništva lokalno poboljšamo i obećavamo da ove akcije neće biti samo sada, nego će biti i u buduće i biće češće. Građani kod kojih je utvrđen povišen nivo šećera u krvi dobili su besplatne aparate za merenje glikemije. Ovakve akcije će biti nastavljene i nadalje, a cilj je da se preventivnim pregledima obuhvati što veći broj Raščana kako bi se na vreme reagovalo u slučaju nekih oboljenja.